dragi prijatelji, najbolja prvomajska žurka vas očekuje u Herceg Novom. 30. april, subota u 21 čas, Porto Novi, Dejan Petrović, Big Ben i vi. Dođite da zajedno napravimo najluđu žurku uz more, muziku, vino, put pod noge, pravac Herceg Novi, subota 30. april, vas čekamo da zajedno napravimo najluđu i najbolju žurku.